spremaju da počnemo sa vežbanjem, da bih mogla da se popnem na treći sprat, da ne ispratim Bogu dušu. Razlog broj 1 za vežbanjem je da se ponovo uvučem u svoje farmerke, jer veći broj ne kupujem, 28 je limit. Drugi razlog, da imam trebušnjake kao Ivana Španović. Treći, da jedem koliko hoću i mogu, a da ne pazim na dijetu. I četvrti razlog, da se za mnom okreću na ulici, da